Ponekad sedim sa prijateljima i kažem hajde da damo negde neki komentar i uopšte ne možemo da dobijemo telefonski kontakt. Kale Megdan, Kale je brdo. Teleprontujem. Ja moram reći da vi imate perut, a i smrde vam noge. Vazduhohova. Će ljudi sa istoka, žuti ljudi. Pa vi niste normalni. Vi ste belosvetski ološ. Tišina tamo. U Nemanjinu 11 održana je burna sednica vlade. Premijer Aleksandar Vučić preslišavao je ministre dokle je ko od njih stigao sa usaglašavanjem zakona sa propisima Evropske unije, a oni se baš i nisu proslavili. Mi moramo ići u korak sa svetom. Najviše se osramotio Ivica Dačić koji je rekao da bi voleo da što pre vidi leđa MMF-u i to dok je predstavnik MMF-a prisustvovao sednici. Kad se sad nisam šlogirao, nikad neću. Ako sad od mene tražite da ja definišem šta to piše u pregovaračkom okviru Evropske unije, mislim da to bilo bi pretenciozno zato što je to njihov dokument. Ali u krajnjoj liniji shvatamo otprilike slično kao i oni. A to znači ne znamo baš do kraja šta to znači. A bio je cool tip. Niste od nas ovo očekivali. Pa nećemo tako, momci. Moram da vam kažem. Mi smo vas iznenadili. Đole, verujem, ja sam iskreno iznenađen. U preslišavanju je loše prošla i ministarka poljoprivrede Snežana Bogosavljević-Bošković, jer je u najvećem zaostatku. Naime, ministri u usaglašavanju zakona sa propisima Evropske unije uglavnom kasne mesec, dva, dok gospođa Bošković nije uradila ništa. Vučić ju je pitao zašto je to tako, a ona je odreagovala, pa kao i uvek, zbunjeno. Posebno mi je drago što zemlje Afričkog kontinenta i njena ekscelencija gospođa Zuma pokazuju interesovanje za saradnju u poljoprivredi upravo sa Srbijom. Jesi, ćurka. Pa dobro bre, što niko ministarki nije objasnio da je reč o Evropskoj, a ne Afričkoj uniji? Čuj, sestro, je li išta od toga ušlo kroz taj tvoj plavi šeširić? Jeste. Sa usvajanjem zakona dosta kasni ministarka za državnu upravu i lokalnu samoupravu, Kori Udovički. Drugarica izgleda nije zaljubljena u svoj posao. Koso jedna kozo jedna. I ovo je samo 3 ministara. Zamislite kad bismo svima zavirili u kabinet i proverili kako stoje sa dokumentima. U fioci ministra Tasovca bismo verovatno našli češalj umjesto zakona, a o ostalima i da ne pričamo. Ponekad sedim sa prijateljima i kažem hajde da damo negde neki komentar i uopšte ne možemo da dobijemo telefonski kontakt. Kale Megdan, Kale je brdo. Teleprontujem. Ja moram reći da vi imate perut, a i smrde vam noge. Vazduhohova. Će ljudi sa istoka, žuti ljudi. Pa vi niste normalni. Vi ste belosvetski ološ. Tišina tamo.